Ok, današnji dan na plaži nije baš bio sjajan vetar, hladna voda. Nije baš bilo primamljivo, tako da sam ranije završio u sobi, otprilike pošetali smo malo, večerali smo. I evo ćemo da krunišemo dan time što ćemo ići na malo krstarenje brodom, sat i po vremena, zalaza sunca i povratku. Vrlo zanimljivo, David uživa u mreži, a ja ću da uživam u pogledu koji će da propratim naravno s kamerom.